Evo, iskren da budem, ja sam sad jako ljubomoran kad vidim kako se Jelena ovako lepo provela kod mog kolege, tako da apelujem na tebe, Aleksandra, ako gledaš ovu emisiju, sledeći put pozovi svog imenjaka, a i moju koleginicu. Slažem se sa tobom, apsolutno. Ali hoćeš da mi pređemo na našu prvu gošću sad? Može, da. Jedva čekam da je ugostimo ovde kod nas u studiju. Ona je neko ko od početka pojavljivanja na muzičkoj sceni nikoga nije ostavila ravnodušnje. Jedna njena pesma koja je veliki hit kaže Mrgude, ali ona je sve samo ne mrgude, uvek je nasmijana, raspoložena i vedra. Tako je i jedno čekamo da je ugostimo zato što smo je dugo, dugo čekali. Sa nama u studiju je Slavica Ćukteraš. Pa Slavice, dobro nam došla. Evo, mi rekao smo, pesma kaže Mrgud, ide Mrgud, a ti ulaziš s osmehom. Dobro, to je samo pesma. To je samo pesma, da. I uopšte je poznato da si ti uvek nasmijana, vedra i dobro raspoložena. Pa ne baš uvek. De, dobro. Iskreno. Znači, si onda nekad nekome i bila i Mrgud. Moji najbliži znaju kada mi dođe žuta minuta. Kad si Mrgud. Prirodno da čovjek ima žute minute. I tad, stvarno volim da budem, ajde sad, razumemo Mrgud. Kakve su to situacije kad se u tebi probudi mrgut? Nepravda. Nepravda? Da. Baš sam osjetljiva na nepravdu i ne volim, pogotovo, mislim, najviše kad se meni dogodi. Naravno, kada gledam nekog u okolini, šta mu se nešto dešava, što nije zaslužio ili to. Nepravda, čisto. Ja moram da napomenem da ti definitivno nisi ljubitelj gostovanja na televizijama i zato smo izuzetno zahvalni što si izdvojila vreme danas da dođeš u Blic dan. Hvala i vama i već sam videla da se nisam pokajala jer ste divni. I malo pre kažem iza scene, rekao što volim mlade ljude. Energiju. Tako da hvala vam na pozivu i drago mi što sam se odazvala. Nisam neki ljubitelj jer živim u Novom Sadu i toliko sam se nasnimala emisije u životu da više preko glave. I onda stalo, to je jedna istinita priča, kada se kaže ja nemam ništa novo da ponudim publici, o čemu više da idem i da pričam. Da, evo, tvoje kolege, inače kad dođu, kažu, pa znate, nemam o čemu da pričam, nisam izbacio ili izbacila pesmu ili spot, ali ja verujem da tvoje fanove i tekako zanima kako živiš, šta ima novo kod tebe. Tako da mislim da uvek imamo o čemu da pričamo. Definitivno. Pa, život, trudim se da bude lep. Tako, sa svim problemima i sa srećom. Bitno je da smo svi živi i zdravi, da su moji bliži svi živi i zdravi. A šta ima novo? Ajde, pričaj. Ovo je, ne smem da vam kažem šta ima novo, meni tako zvuči. Da, pa nije. Spremam dve pesme, mislim, nije to nikakva tajna, ali ne pričam o tome, ne rasipam nešto, energiju pričam o svemu tome. Hoćeš da na delu pokažeš? Da, trudim se da sad stvarno onako budem baš prava na delu. Pričali smo na početku o pesmi Mrgude. Kakva se osjećanja probude u tebi kada čuješ tu pesmu, kada se setiš na period kada si izbacila? Doduše jeste da je to bilo davno, ali to je jedan period kada sam bila u velikoj mašineriji celog tog posla i da konstantno sam imala adrenalin, čak i dok spavam, mislim da sam imala. To je za mene jedno lepo vreme jer sam tada gradila karijeru, dobre numere su dolazile u moje ruke. Ja sam to jako dobro imala izvedbe tih pesama, tako da lep period građenja karijere, to je nešto što ne može tako lako rečima da se opiše i nažalost ne može da se vrati. Tada su bile zvezde Granda i sve što se dešavalo. Jel ti ostalo u kontaktu s nekim iz tvoje grupe tadašnje? Pa, svi su mi dobri. Ne družimo se privatno, da se sad čujemo, ali kad odem kod Milice, rado se vidim sa Stevom. Steva je nekako moj pile.
od uvek bio. Eto, ali ovako, svi smo izgubili ono. Mi nismo ni družili se intenzivno. Mi smo bili primorani samo da... A ste dobro funkcionisali, očigledno. To je urodilo plodom. A koliko ti se, evo kad smo pomenuli Zvezde Granda, koliko ti se život promenio te 2006. godine? Kada je krenulo, četvrte, izvini, kada je krenulo takmičenje, pa nakon završetka takmičenja, turneje, pesme, koliko ti se život promenio? Pa to menja kvalitet života. S jedne strane ga ruši, s druge strane ga diže. Ruši zdravstveno i mentalno. A finansijski status, eto, podižem sad, kad bi stavili tu na neku klaskalicu, bitnije mi je zdravlje nego karijera. Tako da definitivno se promenio, pogotovo u tim nekim mojim mlađim godinama tada, kada sam imala 18-19 godina. Zaista tek sad sa ove pozicije, kad imam 39, vidim koliko ništa nisam znala. Jel bi promenilo nešto sada da vratiš vreme? Vreme ne mogu da vratim, tako da ništa ne bi ni menjala. Ne razmišljaš o tom sve, kad već znam da ne mogu da vratim vreme, pa... Tačno. Je li ima neki moment koji ti je bio, sad si rekla da kad bi stavila na vagu, ne znaš, nije to baš tako divno i bajno kako uvek izgleda, je li ima nešto što ti je baš bilo bolno, što ti je bilo najbolnije u celom tom tvom putu? Pa, što se tiče profesionalno... Da, kad pričamo o karijeri. Pa mnogo tu ima nepravde. U ovom poslu jako puno nepravde ima. To gledamo i dan danas. Sad čovek, bude ti bolno dok se ne navikneš. Onda pokušavaš, mislim, ne možeš se nikad ni navići na to. Ali nekako isključiš iz mozga da uopšte te ne dotiču komentari ljudi koji prosto vidiš da te ne vole. Je li ti je bilo teško da isključiš, da ne slušaš komentare, da te ne dotiču? Pa jeste. Bilo mi je teško, ali sam uspela. To je najbitnije, da koliko god je put bio težak, da je na kraju uspeh. Nisam bez veze pomenula karijeru. Naša draga Danica Božović je pripremila jednu kratku retrospektivu, jer zbog emisije ne može bude duže, ali verujem da bi cela emisija morala da ide kroz karijeru. Da mi pogledamo kako je to sve izgledalo od početka pa sve do danas. Hajde. Moj dan, blic dan. Evo, Slavica, videli smo ukratko tvoju karijeru, onako korak po korak. Kakve se emocije bude sad u tebi dok si gledala sad svoju karijeru? Pa ovo iz korijeg perioda ništa. Ali ovo ranije... Ali ovo ranije ipak ima vrednost, ipak ima svoj put koji nisam znala sad. Znam kako ide, koji su koraci, šta treba uraditi tada. Ništa nisam znala i prosto... To je ono pravo, ona početnička energija i želja. Jel se sećaš svoje prve audicije? U Šaptu, da. Kako da ne. Jesi imala tremu? Pa ja sam otišla sa mamom na audiciju, pa ona me naterala. Mislim, naterala, rekla mi je da idem. Pa sam mi rekla, neću. A ona me i kaže... Ma uzmi, popi jedan vinjak, kaže. Kaže, svijamo takvu mamu. Kaže, izlazi na tu scenu. Ja izađem, znaš što, znam da sam prvi put isfalširala sve, trema mi je uhvatila. A si popila vinjak? Kako da ne. Mama mi naručila. Kaže, ajde bre, nije više znala šta će kao, pa kao, ajde, to uzmi. Tako da, eto, to je to. I to su bila lepa vremena. Moram da ti priznam da sam se ja, kada sam prvi put u životu probala alkohol, na isti način ga probala, tako što sam imala tremu od jednog događaja. I onda je mama došla pored mene i stavila ovako čašu viskija i rekla, sad ćeš da popiješ ovo, ništa me ne interesuje. Tebe tako ne mogu da gledam. Mama, nemoj da me ubiješ, molim te što ovo pričam. I onda sam ja tako popila taj jedan viski i lepo sam se smela. To je podrška, mislim, podrška, rodite, mislim... Da znaju kada treba. Nisu znale u tom trenutku bolje. One ne znaju da pruže tu neku podršku, kako da kažem, kao što bi neko iz posla naše tako pružio, nego ona šta će popiti jedno pa će te biti lakše. I bila je lakše, iskreno. Šta? Stojice, ako sam dobro pročitao, ti si talenat za muziku nasledila od dede. Da.
moj deda sa očeve strane, on je svirao trubu u Drugom svetskom ratu i kažu da je onako bio grlat, kaže, kada drekne u Hercegovini, kaže, to tri brda odjekuju. Onako. Tako da, s obzirom sa mamine strane, da niko se nije bavio muzikom, mama i nije talentovana, otac ima sluh, tako da mislim da to vučem sa očeve strane. Od dede? Da, da. Jel si ti grlata? Pa, umeš da vikneš? Da, dok peva. A ovako inače ne, kad se naljutiš, nemaš taj moment. Pa imam. Šta sad? Tako, tako i meni. Pa imam šta sad. Da, da, pa šta sad, pa tako je. Ja bih se osvrnula malo, krenuli smo da pričamo o tome na početku, kako negustuješ često, ali i u tom periodu kada nisi bila toliko u medijima i kada nisi dolazila često u emisije, ti si se na društvenim mrežama, onako, stalno si snimala si se i pričala si o nekim zaista važnim stvarima. A i u isto vreme si nas i onako zasmijavala na TikToku. Mislite... Pa bio je jedan period kada si pričala zaista o nekim važnim stvarima. Koliko je važno mentalno zdravlje, sa čime si se ti susretala pa da bi pomogla nekom drugom da se bolje osjeća. Da, nešto su novinari tada pobrkali lončiće, namerno, nenamerno, nije bitno. Uglavnom, posle mog razvoda napisali su da sam ja zbog razvoda dobila anksioznost. Oni su to suštini prepisali iz... 2008. 2009. godine, kad sam ja prvi put javno rekla da imam anksioznost. I onda, tada je naprosto počelo su ljudi da mi šalju poruke na Instagram. I onda sam odlučila, ajde, snimit ću jedan video na YouTube da okačem u vezi toga. Pa onda krenu i drugi i treći. Naravno, tu sam stala, niti imam vremena, niti zaista je to moj fah da mogu s tim, niti umem. Mislim, kad gledam sad te snimak, ono, kamera lupa, nisam znala niti okačem telefon. Stavila sam neke knjige da to desi to. Nema veze sve za. Ali i dan danas mi stižu poruke na osnovu tih snimaka da je ljudima pomoglo. Ali šta njima pomaže, ja mislim? Zato što shvate da nisu sami. Jako je bitno da znaju da nisu sami, da to može svakom da se desi. I ne mogu ni da zamisle koliko ljudi zbog posla koji svaki dan gledaju se smeju da imaju anksioznost. Tako je, i depresiju, i da nisu uvek presrećni, i da taj glamur zapravo neko dađe kući i pusti suze. Skoro sam pričala s prijateljicom jednom, ona je isto iz javnog posla. Kaže, joj, sad pa ne smije mi se uvijek. Pa nemoj, rekao, se smiješ ako ti se ne smije. Šta, rekao, siliš sebe sad zbog što će, rekao, 100 ljudi reći što je bila nervozna. Pa šta sad? Tako je. Nemoj sebe, rekao, da trošiš put i ono što jesi je, i to je to. Kad nije do smeha, nije. Kad nije do priče, nije. Koliko si teško naučila da je uvek bolje da budeš to što jesi? Pa, kad kažem budi to što jesi, mislim na... na nekim granicama normali i ponašanje i emocije i sve, ali da se ne ide glavom kroz zid. Ja sam išla glavom kroz zid kao mlađa. Pogotovo kada se dotaknemo nepravde. To sam znala da se svađam s ljudima i sve. I onda sam vremenom shvatila da nepravda ima svuda, da to ne mogu da promenim ja kao pojedinac, mogu samo da izbjegavam neke situacije. Eto, ne znam gde sam stala. Zatupila sam. Pričali smo. Dobro, sviđa mi se, sad sam htjela da te pitam, pa ćemo se vratiti na ono gde si stala. Šta je bila neka najveća nepravda koju si doživala ovako u životu? Rekla si malo pre za karijeru, šta te je najviše bolelo? Evo u životu da kažeš, ovo je najveću nepravdu sam osetila u tom trenutku. Pa ne bih sada o tome pričala. Dobro. Da se vratimo na karijeru. Da se vratimo onda na karijeru, da. Ja bih te pitao samo, kad pričamo o toj anksioznosti, koliko ti je teško bilo da istupiš javno i da pričaš o tome i da li si naišla na neke osude od ljudi, pošto si ti krenula još pre mnogo godina da pričaš o tome kad je to i tekako bilo u Srbiji, tabu tema i tekako se nije pričalo o tome. Ja mislim da je to, nažalost, i dan danas je. Izvini što vas prekidam. Nesvesno sam to ja rekla. Da, nisi planirala da izađeš s tim mišljenjem? To je bilo kod Sanje Marinković emisiji. I ja ne znam uopšte, ne sjećam se kako je tekla ta tema. I da sam ja to samo tako prosula iz sebe. To je tako buknulo. I na osude imam primitivnih. Nikad ti to nije pogađala?
Ne bih to komentarisala uopšte, ne. I ono što ću da kažem, da anksioznost definitivno samo emotivne ljude može da strefi. Koliko je važno zapravo i kada čovek treba da spozna to kod sebe i da kaže, ok, ja nisam dobro, idem sada na terapiju, recimo. Ko je znak? Šta misliš ti? Kad si ti osjetila? Pa ja nisam znala. Ja sam prvo obišla sve lekare, sve analize, kardiolog, pulmolog, ortoped. Da vidim šta mi nedostaje. S koje strane vetar duva. I poslednje, naravno, ostaje neuropsihijatar i doktorka mi je ustanovila to stanje i rekla, ništa ne ume se briniš, kako ako se brinim, ja umirem svaki dan. Šta se ne mogu više da živim. Ovako, tako da, dobro je spoznati to. Dobro je da se čovjek interesuje za svoje zdravlje, pogotovo mentalno zdravlje. Mislim, treba stvarno da širimo tu svest o mentalnom zdravlju, jer vidim da najtužnijim, ajde, ja ću nekad biti baš matora, pa baš briga, mislim, ali sad gledam, imam i ja dete, da obratimo pažnju na mlade ljude. Mnogi su anksiozni mladi ljudi. Mlađi od mene, mislim, koji imaju 19-20 godina. Jako je bitno da roditelji, mislim, obrate pažnju na svoju decu, da dete nema strah da kaže roditelju, jer definitivno anksioznost može da uvede u depresivno stanje. Ja nisam imala, jer sam se... Ja si na vreme počela da... Mislim, što znači vreme? Posle par meseci mučila sam se ja, pošteno. Ali sam imala i terapiju svoju, i seanse, i tako da... Ali sam iz razgovora sa doktorkom i sa drugim ljudima koji su bili, da su neki čak i ušli u depresiju. Pomenula si malo pre da su neke kolege nisu lepo shvatili, da su mislili da to ima veze sa tvojim razvodom, a jel zapravo možeš da sada kad sagledaš situaciju da kažeš da sav taj pritisak kada si bila jako mlada u karijeri, da je zapravo to uzrokovalo možda taj neki problem sa anksioznošću? Sigurno da jeste. Ta popularnost ogromna, odgovornost u isto vreme. Sigurno da jeste. Da, to je sigurno 80% bio okidač za moju anksioznost, jer definitivno mozak od 18, 19, 20 godina nije spreman za toliki medijski udar. Pogotovo nas mediji tada nisu štedeli. Mi smo imali, ne znam, dve-tri novine. Mi stalno smo bili na naslovnim stranama, nekad lepi naslovi, većinom su bili ružni, mi smo se prodavali i to je bilo strašno. Pogotovo je što tad nije postojalo ni sudstvo, ni... Niti smo mi mogli da sad se tužimo sa njima. Mi smo to tako ćutali, trpeli. Naravno, ostavlja to posledice. Šta bi savjetovala mladim ljudima koji kreću evo danas? Izvinjam što šmrkćem, ali uvek kad stavim puder... šta bi savjetovala mladim ljudima koji danas evo kreću recimo da se bave muzikom, žele da krenu, da osvajaju ovu muzičku scenu? A ne bi ja imala neki pravi savjet. Nisam ja nešto pametna što se tiče svega toga. Svi kad kreću da grade karijeru, prirodno je da svi žele što više, što brže, sve to. To kroz neki period ostavlja posledice. Sad zavisi sve koje kakvog mentalnog sklopa. Neko je prosto flegma, ne reaguje ni na šta. Ništa ga ne dotiče. A neko se je lomljiv na najmanju sitnicu. Misliš da je teže danas mladima da krenu sa karijerom ili u periodu kad si ti kretala? Pa danas može svako. Dobro, činjeni. Mislim, danas zaista može svako. Mi tad imali smo YouTube, ali to nije bilo zastupljeno. Toliko je, to se čekao Grand petkom. Da. Tu smo imali premijere pesama, sad su premijere na YouTube-u, znači svako može da snimi. Sad bi samo trebali, po mom nekom mišljenju, što ne znači da sam u pravo, ali mediji bi trebali da povedu računa koga prezentuju, na koji način, kakve pesme, koliko god da to prodaje. Ali ovaj posao je surov, ja sve to razumem. Trebalo bi imati neke kočnice.
Definitivno. Ali ja, mi smo tebi sad postavili ovdje, ja ne znam, više 1001 pitanje. Provukli smo dosta tema, jako nam je zanimljivo da razgovaramo sa tobom, ali ja sam znam da sad postoji još neko ko želi da ti postavi pitanje. Naša draga Jelena Kukuljica se trenutno nalazi u redakciji sajta blitz.rs. Tako da mene zanima kako to pitanje naša Jeca ima za Slavicu. Jeca, da li se čujemo? Čujemo se. Pozdrav Sofija, pozdrav Aleksandre, pozdrav i za Slavicu. Ja se nalazim na jako dobro poznatom mestu sa jako dobro poznatim kolegom, sa našim kolegom Filipom, koji će i ovoga puta ispred redakcije blitz.rs da mi kažeš na samom početku razgovora, Filipe, koliko voliš da slušaš pesmu Slavice Ćuktaroš? A ja ću tebe da prekinem kako mi ovako hraniš ego, poznati kolega, pa se tu na poznatom mestu i slično. Veliki pozdrav za Slavicu, za Sofiju i Aleksandre, i naravno tebe koji gleda od sve kraj malih ekrana. Pa volim sve slavične pesme zapravo i pošto ovako ovo depresivno vreme, ide mi i u tom raspoloženju i tako malo pesme Život mi oduzmi, znači ta pesma mi je posebno draga i Manastir. Pošto moj život je tako za Manastir, onda to je definitivno ta pesma ide. I ideš u Manastir? Pa tako, tako. Ajde sada, pošto nam je Slavica gost u studiju, njoj i Sofija i Aleksandar su postavili nebrojeno pitanja, ali mislim da nijedno nije kao tvoje, da se ne nađete. Pa, verovatno. Ajde, jedno ili dva pitanja da joj postavimo. Prvo pitanje nek bude baš pesma koju smo pomenuli, Manastir, Stazama tuge idem u manastir. Pa da li je nekada posjećivala manastir, da li se ispovedala i kakvi su ti trenuci bili? To je pod broj 1, a pod broj 2 vidimo da je sada zaljubljena, vesela, puna pozitivne energije. Znači li to da ćemo uskoro vidjeti pred oltarom da će izgovoriti sudbonosno da drugi put? Mogu da ti kažem, Filipe, ja nisam očekivala ovako pitanje, ne znam da li je ona. Ona je uvek raspoložena, uvek pozitivna, pa ćemo sigurno dati i neki dobar odgovor na ova dva pitanja. Hvala ti, Filipe, puno i hvala tvojim kolegama koji nas iz dana u dan izveštavate o najaktuelnim temama. Hvala vama i vidimo se već sutra prekustu, je li tako? Hvala ti puno još jednom. Ja se sada vraćam u studiju, vraćam se svojim dragim kolegama, Sofiji Aleksandru i Slavici Ćuktaroš, koja će, nadam se, dati odgovor na ovo pitanje. Ja moram da priznam jesu da nas je Filip slatko nasmeo i da su mu pitanja definitivno interesantnije od mojih. Danas nas je nadmašio, definitivno. Hvala vam puno. Hoćemo da se obrazi za bolje. Da, mi smo se sveli s vremena, hoćemo da mu odgovorimo na pitanja. Evo prvo pitanje. Nastavi. Šta je prvo pitanje? Prvo pitanje je bilo da li... Ne, manastir je rekao. Ne mislim. Da li si se nekad ispovedala, da li posećaš manastira i... Mislim, pošto je sad tu moj partner, Vladimir, iza, da se voli nešto pričati. Pa ja ne znam, nisam ovo očekivali. Na maslo Vladimira. Jel da? Naravno da sam išla, sad ne znam u koji sam manastir. Mislim, koji sam, može me prosti. Ali posećaš manastir. Pa nisam redovne, mislim. Ali skoro neka me tuga uhvatila. Moram da priznam, i otišla sam u crkvu sa Vladimirom. I tu je bila liturgija i oslušala sam cijelu. I kako ide liturgija, ja plačem, ronim suze. Onaj pop dolazi iz kanijom i ja... Nema što, Vladimir mi dodaje maramice, onda ona ženica što prodaje sveće, dodaje maramice. Vajde nam nekad čovjek što dođe. Isplače se i tako, ja oslušam, svi su otišli, ja osta sa Vladimirom mojim. I dolazi preko pope da vas pitam nešto. Kaže on, recite. Rekao, ja bi da se ispovedim. Kaže on, jeste se nekad ispovedali? Rekao, nisam nikad i ne znam kako to ide. Kaže on, pa šta bi u vezi čistoće? I ne znam ni kako to ide. Pa ja kažem, pa ne znam da olakšam dušu, nešto, da ne znam šta. Kaže, tu živite, dobro spadate, tu parohiju. Kaže, ajde, ništa, javite se. Ja sam to tako imala želju da se ispovedim, ali evo, ja sam prevarila samu sebe i popa da je
Na kraju nisam ni otjela da se ispomenim. Ali tada me uhvatio da me privikao. Ko zna šta bi čuo. Ko zna šta bi... Evo, ovo je živa istina. Ovo je bilo... Dobro je pa nisi. Krajem oktobra. Vladimire! Pa pazi, možda će se opet dogoditi taj trenutak, pa onda... Ne bih volila tako da plačem. Stvarno, satima sam plakala. Da si... Dobro, možda svaki čovjek ima taj moment. I totalno sam bila zaprepašćena da tako, mislim, svi mi plačemo malo, ajde. Ali ovo je bilo ridanje, ovo je baš bilo u crkvi. Mislim, naravno, niko me nije čuo, poštujem druge ljude tu. Ali ne vredi, ja sam bila neprepoznatljiva, crvena, iskrivljena, nos ovoliki, usta otekla, sve. Da, ispriča se ja s popom. Pope. Ništa. Izvini, pape. Čekaj, joj, da se vratimo sad, ne znam ko bi više nasmijao, sada ti ili Filip, ali da se vratimo sad, šta je bilo drugo pitanje? Ja sam ga i zaboravila od ovog. Vladimira, da li ćeš se udati? Ja, da, ludi kam. Sijaš, zaljubljena. Pa, to... Lepo si se nasmijala. Pa ne, nego ne znam šta, u ovim godinama, mislim, Vladimir i ja, s detetom mojim, naravno, već živimo zajedno. Mi smo zajednica. Šta sad znači taj papir? Ne znači ništa. Nije garancija nikakvog odnosa. Najbitnije je da smo se mi našli i da se mi poštujemo i da funkcionišemo jako lepo zajedno, da je sve to lepo i to je nešto što je vrednije za mene od papira. Sad znam, ako mi bude pitao, vratno ću se udati. Evo, ne znam, sad možemo da ga pozovemo da sredimo ovaj problem. Ja stvarno... Da bude rešeno. Da bude rešeno sve. Jel imaš tremu, recimo, od tog momenta? Evo sad, da računamo da si zaprašena. Jel bi imala tremu da staneš pred oltar? Ne. Ne. Joj, ljudi moji, mene nije stomak ovako bola skoro od sveku. Dobro. Hvala Filipu na ovom. Znači, nema treme od toga. Ne. Jel bi obukla ponovo venčanicu? Nisam je nikad obukla. Nisi? Ne. Jel bi se udala sad u venčanici? Sada ti Vladimir kaže, Slavice, hoću da budeš u venčanici. Pa naravno. Pa da. I hoću onako veliku svadbu, 500 ljudi. Ne, nisam taj tip. Nešto onako intimnije. Da. Dobro, Vladimire, nadamo se da si čuo. Može da piše beležke. Da, da, da. A prsten, izvini, kakav voliš da bude onaj dijamantić, da bude kockast ili... Pomislit će žena da će stvarno sad dođe ovde da... Pa... Volim suptilan nakit. Ako da ništa to nije sad okrugao, kockast, ne znam. Da je malo... Ali neka bude kamen zelene boje. Da bude kamen zelene. Eto sad. Ja mislim stvarno da Vladimir samo može da ovde piše beleške i da mu život bude mnogo lakši. To je on iza, on je vratno pisao. Da, da. Sve zabeleži i mnogo... Olakšali smo mu, definitivno. Jesmo, sad kad si tako iskrena, ja predlažem... Sad kad si žena iskrena od početka. Pa, ima neka igrica, ja? Na početku je bila, pa neću baš da pričam o tome. A ne, ima neke teme, da, da. Da, koje razumeli smo se. Evo, ovo je naša igrica, jesam, nisam. Mi ti postavimo pitanje, ti digneš palicu u zavisnosti od odgovora. Samo vidim, dobro. To je Aleksandrova omiljena igrica i njegova pitanja su uvek interesantna, tako da se nadam da su i danas. Evo, da krenem ja onda može. Da. Da li si se nekada pokajala što se baviš muzikom? U kojim trenucima? Često. Mi sad ozbiljno. Ne, što se bavim na ovaj način, profesionalno. Jel si poželjela da budeš nekada muško? Ono znaš, ej, da sam muško, sam je. Ne, ne bi volila. Isto. Isto moja slavica. Volim što sam žena. Isto moja slavica. Ništa ti nisam kuvala danas. Nikad ne bih volila da budem muškarac. Obožavam što sam žena. Isto. I kaže, lakše je biti. Ma kako, lakše, lepše je biti. Žena nije bitno da li je lakše. Izvini, Aleksandra. Ne, ne, samo vi ste završili da ja pustam dalje s pitanjima. Da li si nekad odbila pesmu koja je kasnije postala hit, a snimila je neka druga koleginica? Možemo da... Znaš koju? Mislim, znaš da se seđaš koja je pesma. Ja, pa na primjer ima od Ivane Selakova, a ti tek sad o meni najlepše pričaš. I od Aleksandre Prijović Marš. Eto. Stvarno? Da. Nisi ih ostati? Nisam, nisam. Marš nije ti se dopala, nije? Jako dobra pesma. Izuzetno dobra pesma, ali ja nisam u tom nekom raspoloženju.
Nije ti leglo jednostavno. I nije mi leglo. I ne bi ni otpevala kao Aleksandra. To je definitivno. Je se pokajala nekad sad što si... A ne. Ne, to se nikad nisam kajala. Ja toliko pesama imam u fioci. Ti godinama kupuješ pesme. Mislim, na leti. Pa evo sad. Pa ne čekam ništa. Evo sad će dve izaći. Jedna je stara 12 godina. 12 godine kod mene. A kada izlaze? Pa, trenutno ne smo ni da otkrivam koji instrumenti, sve to sad. Ali, pevala sam demo prošle nedelje i u četvrtak Vladimir me tera motkom. Da ideš u studiju. Da idem u studiju, tako da u četvrtak mislim da je to finalno. Je li ti teže pada snimanje spotova ili samo pesma spotova? Pa spotova. Ja ne znam zašto možete da snimam spotova. Pa dobro, možda ja nekako u posljednje vreme kada su nam dolazili pevači i pevačice, baš smo pričali o tome da nekad možda apsolutno spot nije potreban. Ni potreban, da. I svedoci smo toga da ti imaš neke hitove od ranije koji nemaju spotove. Mi pre nismo smeli da snimamo spotove, da se, razumijem, nama Grand nije dozvoljavao, pa da se ne bi odvajali jedno drugo. Znači, želili su da se budemo u ranu, što je, mislim, po meni je okej, ali mi sad s ove tačke gledišta mislim da je to jedan njihov veliki propust, naravno koji oni ne osjećaju, ali ja sad kroz karijeru osjećam, kad je onako bilo, mislim, i prostora i novaca i vremena i kad su pesme tek bile izdate, jako bi bilo lepo da imam spotove iz tog perioda i to bi baš puno značilo za karijeru, a i ovako sentiš. Da se pogledaš malo kako je bilo, da. Imamo jedno pitanje koje ti, Aleksandra, sve kao da je znao o čemu ćeš pričati. Na to si odgovorila da li si razmišljala da se ponovo udaš. Ali imam i još jedno pitanje. Da li si nekada bila zaljubljena u nekog kolegu? Nikada. Nikada. A je li neko bio zaljubljen u tebe? Ne znam. Pa kako je to pitanje? Kako da ti znaš? Mislim, neko od kolega pa da je prišao, da je rekao Slavice. Kako bi ti znao, recimo, da li je neko zaljubljen u tebe? Kako bi znao? A, pa postoji... Milion i jedan način kako bi ja to saznao, ali recimo, pošto si žensko, pa da ti je prišao, rekao... Pa nisu mi se kolege nikada udvarale, zaista. Zaista nisu. To mi je nešto teško da poverujem. Ne, stvarno, zaista. Desi se trenutak više, teško mi je da poverujem. Ne, zaista ne. Pa evo, rekla bih šta, bili smo mlade, zaista ne. Hvala ti puno, prošao si naš test. O, dobro. Nije bilo strašno. Odlično je. Odlično, da. Odlično, definitivno. Moja Slavice, odlično. Ništa danas nisam kuvala. Jel voliš da kuvaš inače? Pa, ne baš. Kad moram. Ovo je bilo skroz redno, sam mi je palo na pamet. Kad moraš. Ja volim da kuvam, ali to radim retko, zato što treba pospremiti sve to posle. E, pa to je. Znači, oduzima se... Aleksandar češće kuva od mene. Da, on nam donosi doručak često. Dobro, ja više pravim tako neke, bravo. Da, pite, tortilje, jaja sa nečim, sa svačim i tako. Odličan je. Ne, konačno čelgarepe nam donosi. Konačno čelgarepe, da. Bravo. Je li tačno to da zapravo ljubav možda dolazi preko stomaka? Je li ti se desilo to nekad? Ne, ne verujem. Ne verujem. Aleksandre, šta ti misliš? Pa ja mislim da ne. Da ne? Mislim, da. Ti kad se zaljubiš u neku osobu, ne gledaš da li zna da kuva ili ne zna, možda kroz neki određeni period biti... Kad se zaljubiš, čak se ni ne setiš da jedeš, samo da si se tom osobom da je gledaš. Možda kroz neki period nešto zbilj neka dođe i zajednički život, mislim, bitno je da... Čekaj, Sofija, šta sad? Što si mi pogledala tako? Pa nešto je zanimljivo. Kaže, kad se zaljubiš, ti nemaš potrebu ni da jedeš. Kako nemaš potrebu da jedeš? Pa ne, pa kako? Joj, jedan kad sam gladna, kako je već ima da sam zaljubljena ili isto. Znači, kod tebe ljubav dolazi preko stomaka. Pa ne, nego jedem kad sam gladna. A ne utiče na nju to. Šta me briga da sam zaljubljena ili nisam ako sam gladna, ako je dobra klopa, ja onda jedem. Bravo. To mislim ne razumem. Bravo, telo, zdrav duh. Tako je, stvarno ne razumem. Joj. Iako su vam se lepo smijeli, ali moram da se vratim na razgovor sa tobom. Pomenula si da si mama jedne male devojčice, slatke. Jel se sećaš onako nekih momenata, šta je tebi mama pričala kada si ti bila mala? Onako neke rečenice. Ah, vidjet ćeš ko budeš imala svoje dete. Jel si videla? E, videla sam svog boga. Jel liči na tebe ovako karakterom? Pa... Kao roditelj ne mogu ja to da ne znam. Ona je svoja.
Sad neko sa strane, mislim, mojih bližih, iste kao ti. Kažu isto. Tako, mislim, talent je povukla na mene, to je definitivno. Obožava muziku, jako dobro pleše, za pevanje, ne voli nešto pevanje. Ne voli nikad ja pevam. Da, ali voli da pleše, ona po ceo dan, mislim, dobro sad kad nije u školi, pleše. Znači, nasledila je talent. Jel bi ti nekada... Ja verujem da bi svaka mama podržala svoje dete da se bavi time što voli, ali jel bi voljela da krene u pevačku karijeru, recimo? Pa, podržala bi je. Sad ne razmišljam o tome. Uopšte mi ne liči da bi ona išla u tom smeru. Nemaš uopšte naznake. Tako da, verovatno, ako dođem nekad u tu situaciju, pa šta god je u pitanju nje, podržala bi za šta god da se ona odluči. Ali već sam je do duše usadila neke stvari. Taktički? Taktički odmah, Lena, polako. Pa nije, nego ona je mene pitala više puta. Pogotovo sada kad su krenuli školu, prvi razred, mama, Instagram, neko u školi spominje, ona i ne zna za mreže. Kao mama slika za Instagram, će, kažem, sam ja njoj objasnila, zato što sam ja javna ličnost. Iz tog razloga da bi ti bila mirna i sutra i sve, ti ne možeš da ideš na Instagram. Onda je ona tražila da vidi kako izgleda uopšte te Instagram, pa gledala moje slike, pa onda otišla Milica Todorović. To jeste pitala, ima li Milica? Pošto znam Milicu, naravno. Onda je otišla pa i kod nje gledala i onda sam rekla, vidiš, tu ne bi trebalo da su deca. I tako, tako da... I onda ona već posle izvjesnog perioda rekla, mama, da, u pravu si i ne treba ja da budem... To sam usadila, objasnilo se mi zašto ne može, jer već vidim da u školi se spominje Instagram i da... Danas deca možda malo žure što se tih stvari tiče. Da. Ja sam rekla, nikada niko ne zna ni kako izgledaš, tako da mislim da to treba da ostane. Dobro, direktor zna ko je njena mama, tata, ali mislim da među decom... Da bi se to možda nekada zloupotrebilo protiv nje. Nisam sigurna, ne znam, ali moje je bilo... Da zaštitim. Koliko je bilo teško, ako kažeš da ćerka ne zna za društvene mreže, koliko je teško bilo vaspitavati je i ne puštati je da provodi vreme na društvenim mrežama baš u današnje vreme kad su društvene mreže, slobodno mogu da kažem, uzele mah? Pa ovako. Da gleda crtače na svom iPadu, gleda. Ima ona YouTube za decu. Aj, mi smo gledali crtače, da. Naš izbor crtača na televiziji je horor. Znači, ja nemam gde njoj da pustim crtačima, baby kids i ono, mislim... Pošto voli ples, ide na TikTok, to sam je dopustila, naravno nema svoj profil, ali na For You izlaze te moderne pesme i tu ona pleše. I ona je preko te aplikacije, koja u suštini jeste prvobitno napravljena za ples, jako dobro naučila da pleše, naravno pa se ide i na balet. To se mi joj dozvolila. Ali sve ovo da se snima, da što rade deca, dobro, ne njeni godine, ali starije od nje, to ne vidi... Doduše, morala sam ja i svoj TikTok da ugasim i zbog... Zato što mi poludila sam i celokupne situacije što se desilo u zemlji. A i sutra zbog mog deteta ne bude, mama, ti se snimaš, a ja ne mogu. Tako da nisam mogla i ne želim da je... izbacim iz svih tokova. Prosto je nemoguće. Da. Ali da ograničenje postoji i da pratim... Šta ona gleda, da. Zato što je štitiš? Pa štitim je. Da, štitim je. Ne bih voljela da se ona provlači kroz novine, kroz medije. Prvo zato što je mala. Drugo zato što ja ne znam čime će ona sutra u životu da se bavi, pa da ne budem ja kriva, mama, ti si mene, eto. Jer lično moj stav ne dopada mi se kad vidim da javne ličnosti stavljaju decu na mreže. To je nešto moje, ne osuđujem. Ali meni neko kaže, ajde, radi, to nema šanse.
Mnogo ti hvala. Moram ponovo da napomenem što smo imali ovako prijatan razgovor. Ne hvala znam, vama. I toliko znam smo se smijeli da nas je... Da, ja moram za kraj samo da te pitam kako ćeš provesti praznike, gdje ideš za novu godinu? Pa, najverovatnije novu godinu ću raditi u Makedoniji, to još ne znamo. Znam da sam 29. 30. sam Hercegovina tada dana. Ako ne budem radila novu godinu, provešću kući s partnerom, pošto je ovaj Viktorija će tada biti sa tatom. Posle toga moj omiljeni, mislim, praznik, ono što najviše volim je Božić. To je meni, ono, to sam kući, u krugu porodice. Eto, svakako neću ići nigde da... Landra. Nema, mora, Božić mora da se provodi u toj kućnoj atmosferi. To je najlepši deo godine. Ja samo moram da te pitam još jedno pitanje. Šta si u horoskopu? Vodolija. Vodolija. Podznak? Riba, valjda. Ne znam. Dobro. Kako si ovo sada? Nisam čak ni očekivala ovako pitanje. Da, da, da. Pa ne, mislio sam da si neki lav u horoskopu. Lav? Ne, ja bih baš rekla da je neki tako vodolija, blizanac ili vaga. Tako taj... Ja sam blizanac, pa kako? Eto, dobro da sam odbala. Hvala ti još jednom što si bila danas naša gošća. Bilo nam je izuzetno lepo da razgovaramo sa tobom. Takođe meni sa vama.